Patuljak kod bakalina. Bio jednom jedan pravi, pravcati student. Stanovao je u potkrovlju i nigde ništa nije imao. A bio i jedan pravi, pravcati bakalin. Stanovao je u kući, u sobi, a cela kuća je bila njegova. Kod njega je živeo i domaći patuljak, jer je tu svako badnje veče dobijao punu činiju kaše s velikom grudvom maslaca. Bakalin je mogao toliko da mu da. Jedne večeri uđe student kod bakalina na zadnja vrata da kupi sveću i malo sira. Nije imao nikoga da pošalje, pa je zato išao sam. On dobi što je zatražio, plati i bakalin i bakalka mu klimnuše glavom i poželeše laku noć. Bakalka je bila žena koja je umela više nego da klima glavom. Imala je besedničkog dara. Student opet klimnu glavom i zastade čitajući list hartije u koju je bio uvijen sir. To je bio list istrgnut iz jedne stare knjige koja se nikako nije smela tako cepati. Stare knjige su pune poezije. Ima ovde još toga, reče bakalin. Dao sam jednoj starici nekoliko zrna kafe za tu knjigu. Ako mi date 8 novčića, evo vam ostatak. Hvala, reče student, uzet ću knjigu umesto sira. Mogu da jedem i sam hleb s maslom. Grehota je da se cela knjiga ovako iscepa. Vi ste divan čovek, praktičan čovek, ali se u poeziju ne razumete više od one kace. To je bilo drsko rečeno, naročito prema kaci, ali se bakalin nasmeja, a i student se nasmeja, jer on je to rekao samo u šali. Patuljak se naljuti što se jedan student usudio tako nešto da kaže za jednog bakalina koji je bio još i kućevlasnik i prodavao najbolje maslo. Kada se spusti noć, zatvore dućan i svi odu na spavanje, a patuljak uđe u sobu i uze bakalkinu klepetaljku koja joj nije bila potrebna dok spava. To nije bila obična klepetaljka. Na koji bi je god predmet u sobi stavio, on bi odmah dobijao moć govora i mogao je da iskaže svoje misli i osjećanja isto tako dobro kao i bakalka. Mogao je da govori samo jedan predmet i to je bilo dobro jer bi inače svi govorili u glas. Zatim patuljak stavi klepetaljku na kacu u kojoj su bile stare novine. Da li je istina, zapita on, da vi ne znate šta je poezija? Kako ne bih znala, odgovori kaca. To je nešto što uvek stoji pri dnu novina i iseca se. Mislim da u sebi imam više od studenta, a ja sam samo jedna bedna kaca prema bakalinu. Sada ću pokazati studentu. I patuljak se pope sporednim stepenicama u potkrovlje gde je student stanovao. Unutra je bilo svetlo i patuljak proviri kroz ključaonicu te vide kako student čita iz one raskopusane knjige. Ali kako je unutra bilo svetlo! Iz knjige je izbijao svetao zrak, pretvarao se u stablo, snažno stablo koje se visoko dizalo i širilo grane daleko preko studenta. Svaki list je bio tako svež, a svaki cvet ljupka devojačka glava. Neke očiju crnih i svetlih, druge plavih i čudno jasnih. Svaki plod je bio sjajna zvezda, a sve je to zajedno čudesno brujalo i pevalo. Takvu lepotu patuljak nije mogao nikada ni zamisliti, a kamoli da ju je video ili o njoj čuo. I on je tu stajao i virio, dokle god se ova čudesna svetlost unutra nije ugasila. Student onda ugasi sveću i leže u postelju, ali patuljak je i dalje stajao kao opčinjen jer je još čuo nežnu melodiju, prekrasnu uspavanku studentu. Ovo je prekrasno, reče patuljak. To nisam očekivao. Mislim da ću ostati kod studenta. I on stade da razmišlja, pa najzad uzdahnu. Student nema kaše.
i vrati se Bakalinu. I stigao je u posljednjem času jer je Kaca gotovo istrošila svu Bakalkinu klepetaljku da bi iskazala šta krije u sebi i baš se spremala da se obrne i nastavi kad naiđe Patuljak i oduzme joj klepetaljku pa je odnese opet Bakalki. Ali Patuljak nije mogao ovde dugo da se skrasi. Ne, čim bi u potkrovlju sinula svetlost, činilo mu se kao da su ti zraci jaka užad koja ga vuku gore i morao je da ode i da viri kroz ključaonicu. I tada, kao da bi oko njega zahujala neka veličanstvena snaga kakvu mi osjećamo kraj uzburkanog mora za vreme bure i Patuljak bi briznuo u plač. Ni sam nije znao zašto plače, ali u tom plaču bilo nečeg tako dobrog. Stajao je u hladnom hodniku dok je jesenji vetar duvao kroz tavanski prozor. Bilo je zaista hladno, ali Patuljak bi to osjetio tek kada se u potkrovlju svetlost ugasi i kada zvuci zamru pred hukom vetra. Kako mu je bilo zima i brzo bi se zavukao dole u svoj topli kutak. Tu je bilo prijatno i udobno. A kad dođe još i kaša sa velikom grudvom masla, onda je opet Bakalin bio gospodar situacije. Ali jednom, usred noći, Patuljka probudi strahovito lupanje u prozor. Noćni stražar je duvao u rog. Uzbuna! Izbio je veliki požar! Cela ulica buktala je u plamenu. Zavlada užas. Bakalka se tako zbunila da je skinula svoje zlatne minđuše s ušiju i stavila ih u džep da bar nešto spase. Bakalin potrčao da pokupi svoje hartije od vrednosti, a služavka zgrabi svoj svileni ogrtač koji je kupila jer je imala zašta. Svako je hteo da spase ono što je mislio da je najvrednije, pa je to hteo i Patuljak. U nekoliko skokova bio je u potkrovlju u studentovoj sobi. Student je stajao sasvim mirno kraj otvorenog prozora i gledao u požar. Patuljak zgrabi sa stola čudesnu knjigu, stavi je u svoju crvenu kapu i steže je oberučke. Najveća dragocenost u kući bila je spasena. On pojuri napolje, pa na krov, pope se na odžak i sede na njega osvetljen plamenom. Sa obe ruke čvrsto je držao svoju crvenu kapu u kojoj je bilo blago. Sada je znao kud ga srce vuče, kome pripada. Ali kada su požar ugasili, Patuljak se zamisli. Podelit ću svoju ljubav na obe strane, odluči on. Ne mogu sasvim da napustim Bakalina zbog kaše. I to je bilo sasvim ljudski. I mi ostali odlazimo Bakalinu zbog kaše.